I došlo je vreme da vam predstavim moju prvu današnju gošću. Malo pre sam vam rekla da ona na najbolji mogući način predstavlja Srbiju, naš tradicionalan zvuk, zvuk frule. I u narednim minutima razgovaram sa Nedom Nikolić. Nedo, dobar dan, dobrodošla. Hvala ti što si izdvojila svoje vreme i što si ponovo ovde kod mene u magazinu u ovoj novoj 2023. godini. Dobar dan, bolje vas našla. Srećna nova godina i svi praznici. I lepo početak godine, definitivno. Kako ti je počela ova 2023. godina? I prvo, ili si zadovoljna sa prethodnom 2022. Mnogo stvari se izdešavalo, baš je bilo turbulentno. Kad se sad osvrnem i pokušavam da se setim svega, baš je dosta stvari prošlo kroz tu godinu, ali iskreno taj sam doček i početak ove godine, nekad imam osjećaj kao da sam i dalje u decembru. Baš je onako nekako i dalje kao da nije počelo. Ali dobro, mislim, lepo je sve, počelo je sa nekim malim odmorom, decembar je bio prilično turbulentan, tako da sam uzela sad par dana odmora za sebe, da malo dođem sebi, da sve rekapituliram šta se desilo i onda evo sad polako za neki dan da se opet krene u nove pobjede. U nove poslovne pobjede, je li tako? Dobro, ti jako radiš na svom obrazovanju i dalje si na doktorskim studijama u Irskoj. Međutim, sada si malo tamo, malo si ovde, uspevaš to tako da postigneš. Koliko je zapravo u celom tvom stvaralaštvu bitno da budeš najkvalifikovanija verzija svoja? Dakle, da završiš doktorske studije, od malena si krenula da se muzički školuješ. Šta za tebe predstavlja zapravo ta diploma da budeš doktor u onome što radiš? Da, kompleksno pitanje. Pa možda je to sad sa više aspekata. U principu ja sam uvek htela da na neki način, mislim tako sam i vaspitavana i kasnije kroz školovanje, nekako da budem najbolja verzija sebe. Sad, jedan način jeste svakako obrazovanje, jeste sad diskutabilno i ranije smo pričali o tome kad sam bila kod vas o fruli na akademiji, o etnomuzikologiji, o cijeloj toj nekoj teoriji, ajde kažem, tom obrazovanju i školovanju u tom nekom domenu muzike, dosta je teško i dalje nemamo baš neki zavidan nivo u toj sferi, moram da kažem, i mislim da smo svi svesni toga. Misliš ovde kod nas u Srbiji? Da, u Srbiji. Nadam se da će se to promeniti u nekoj skorijoj budućnosti. Nakon završenih osnovnih studija ovde, ja sam prosto želala da vidim šta ja sve mogu i da istražim nešto novo i da pređem sa te neke čiste teorije na nešto, ono što sam ja, na neku praktičnost, na neko izvođaštvo. I onda sam odlučila da upišem master studiju u Irskoj na Svetskoj akademiji muzike i plesa u Limeriku i to je zaista bila jedna od boljih odluka u mom životu, definitivno. Jedno jako veliko iskustvo, divni ljudi, divna muzika, jako veliki doprinos u mojoj karijeri, proširenje vidika u svakom smislu i onda nakon tih godinu dana sam odlučila da upišem i doktorske studije. Baš na temu frule. Tako da to je još 4 godine. Umeđu vremenu sam shvatila da je to 4 godine, ali dobro, šta sad? Ali šta će ti to doneti? Osim lične satisfakcije i onoga što si rekla da si tako odgajana, da budeš najbolja svoja verzija, da li postoji još nešto posebno što će ti te doktorske studije doneti? Pa evo sa neke praktične strane, mislim sa diplomom doktorskih studija može se predavati na fakultetu. Ajde da kažem, to je jedna opcija ako sad baš razmišljam poslovno u smislu šta će meni diploma. Jel vidiš sebe kao na primjer profesora? Pa što da ne, ja bih baš volela, mislim, i pre sam nešto predavala i tako nešto, ali mislim da bi baš bila potpuno ispunjena kad bi predavala na fakultetu. U smislu ne decu, mislim obožavam decu, naravno ništa protiv, ali u smislu da bi se možda najviše ostvarila kad bi predavala već ljudima koji su na nekoj poziciji, u smislu da znaju šta žele, da su već na nekom nivou i da mogu da radim s nekim, da sebe razvijam i tako dalje. Ali, eto, pored te neke poslovne opcije, frula nikad nije bila neka tema doktorata i nikad nije pomenuta u tom smislu i nikad se nije radila u tom smislu. A ovo je, dakle, precizno moja tema se zasniva na toj nekom odnosu između irske i srpske tradicije na fruli. Na njihovoj fruli, na našoj fruli radi se taj odnos, dosta sličnosti i moje lično mišljenje je baš zanimljiva tema i dosta profesora radi sa mnom na tome i nadam se da ću napraviti neki korak napred na frulaškoj sceni, a i generalno, mislim, u svetu muzike u vidu naučnog rada vezano za frulu. Dobro, osim te muzičke strane i tih zajedničkih stvari koje se tiču frule,
Po čemu smo slični mi irski narod? Ili si primetila neke naše sličnosti? Ja sam definitivno. Pored muzike i alkohola ima tu. Zašto svi ističu taj alkohol? Nedavno sam baš slušala i kažu, eto, po tome smo slični. Volimo i mi da pijemo vole i ovi iz Irske također da popiju po koju čašicu. Znači, istina je. Jeste, definitivno istina. Možda su oni čak tu iznad nas, jedan stepen. Ali ne, stvarno su ljudi divni. Zaista su pozitivni. Gostoljubivi, druželjubivi, otvoreni su i da se sam nađeš negdje u nekom pubu ili na sred ulici ili bilo gdje, nisi sam. Znači uvijek možda nađeš nekoga, neko će ti se obrati, neko će ti se da ti pomogne. Tako da sa te strane zaista su topli, to mogu reći. To je dosta slično sa nama, ja bih rekla. A sa muzičke strane, mislim, to apsolutno, toliko su talentova narod, da je to nešto nevjerovatno. Tako da u svakom smislu samo pozitivne stvari imam da kažem. Jel si imala nekad momente kada si bila tamo, da si bila usamljena? Jesam. Ti je falila porodica, prijatelji? Jesam. Tvoj rodni grad? Da. Pa ja pretpostavljam da se svako nađe u nekom trenutku u toj nekoj situaciji. Ono što meni, na primjer, lično smeta, jeste svaki put kad sam se vraćala ovdje, svi komentari su kao: ma, ti si trebala da ostaneš tamo, nemoj da se vraćaš, što dalje to bolje i tako dalje. I onda ja nekako, malo me to i na neki način, ne mogu da kažem povredi, ali u smislu, suštinski niko ne zna kako je nekom u inostranstvu. I sad, ja mogu da pričam svima da je to bilo super, da je sjajno iskustvo, da je akademija fenomenalna i tako dalje, ali ima tu sad dosta toga kad ti na kraju dana dođeš kući i sedneš onako sam u nekoj dođi i shvatiš da nemaš to nešto možda što te suštinski ispunjava. Mislim, to je moj lični aspekt, moje neko mišljenje. I mene nešto lično uvijek vuče nazad. I ja sam mogla da budem sad u Irskoj i da naredne 4 godine sedim tamo i da se ne vraćam ovdje, ali mene prosto uvijek nešto vuče i ja sam apsolutno 100% sigurna da je to razlog, da je to zato što se ja bavim time što se bavim. Ja sviram frulu, ja sviram srpsku frulu, ja sviram srpsku muziku. Mene nešto vezuje ovdje, moja karijera je ovdje. Ja imam jako velike ambicije u smislu da ja širim sve dalje, da sviram na svjetskim scenama, ali mislim da je to sve apsolutno moguće iz Srbije također. Dakle, česta putovanja, konekcije, veze i tako nešto. Eto, živjela sam u Irskoj godinu dana i nije možda isključeno da ću se opet vratiti tamo na neki period, ali prosto mene nešto uvijek vraća nazad. E sad onda naravno svi ljudi kao, ma šta Srbija, šta ekonomija, šta kako ti ovdje živiš i tako dalje. Mislim, neke standardne teme, ali mislim da zaista treba raditi na svemu tome i na neki način mislim da mogu da napravim ovdje neko poboljšanje u vidu muzike i izvođaštva ako sam tu, a ne negdje drugdje. Dobro, onda možemo da kažemo da je istina da nigdje nije lepše negdje nego kao kod kuće. Da, ja se toga držim. Kod nas ovdje u Srbiji. Prosto mislim da ti negdje vrlo svesno znaš svoj put i šta je za tebe najbolje i da generalno u životu bit će sigurno mnogih ljudi koji će poželjeti da se mešaju, da te savjetuju, ali da ćeš negdje mi deluje sama na kraju doneti tu krucijalnu odluku. Da, verovatno. Koliko slušaš tuđe savete? Koliko si otvorena po tom pitanju i u privatnom, ali i u naravno ovom profesionalnom životu, profesionalnoj karijeri? Pa ponekad, ja bih rekla da slušam više nego što bi trebalo. I ono kad kažu kao nemoj da ti to otiču tuđa mišljenja, nemoj da se baziraš na tuđe neke reči i tako dalje. Zaista se trudim da se držim sebe, ali ponekad me to tako nekad skrene zato što ja sama osjetim da sam često nesigurna. I to sad ne znam kako zvuči. U principu ja sam, mislim, za neke stvari što se tiče posla, frule i tako nečega, ja apsolutno znam šta hoću. I ja grizem i glavom kroz zid ako treba i nije nikakav problem. Apsolutno znam šta želim i kako želim. Ali u toliko nekih situacija onako stanem i shvatim koliko sam sama sa sobom, koliko ne znam šta ću, da li ću levo, da li ću desno, šta treba da radim. I onda na sve strane šta ti misliš, šta ti misliš, šta ti misliš. Ja mislim da ja suštinski znam kako ću ja uraditi i šta će biti ishod toga, ali ja prosto, eto, za svaki slučaj imam jedno 65 mišljenja sa strane da ja vidim koliki je procenat levo, desno, pa da odlučim. Ali, dobro, mislim, pretpostavljam da dosta ljudi tako se isto osjeća i... Dobro, ti si jako mlada, prosto pred tobom je život i jako si do sada postigla mnoge uspehe i nastupala na brojnim svetskim pozornicama,
verujem da ti ipak znači taj vetar u leđa i podrška i mišljenje tebi bliskih ljudi. Nije to ništa čudno. Jeste, jeste, jeste. Nego sad, ono, kad si rekla da li se osjećaš ponekad usamljeno tamo, iskreno ja sam nekad i ovdje osjećam usamljeno. Ali ne u smislu ljudi ili tako nečega. Tamo je jedan drugi tip usamljenosti. Ovdje je tip u smislu da zbog toga čime se bavim i kako se bavim, nemam nekako na koga da se oslonim u smislu da se ugledam na nekoga. Da nekoga pitam, a kako bi ti ovo, zato što se uvijek završi na tome, pa kao, eto, ne znam, ti sad sama izaberi zato što si ti prva koja to nešto radi, što ima dosta prednosti, da se razumemo apsolutno. Šta god da uradim, bit ću prva u ovom trenutku, ali to apsolutno možda ima i dosta mana i dosta nekih negativnih konotacija u smislu da mogu da pogrešim u bilo kom trenutku. Zato sam nekad ovdje kao, nemam na koga da, na neko da me povuče ili tako nešto. Ali dobro, mislim, ajde, vremenom se i to sve... A si bila svjesna toga kada si izabrala da frula bude prioritetan instrument, jer sviraš i drugi instrumente, ali si odlučila da frula bude ta na koju ćeš raditi, za koju ćeš se obrazovati. Da li si bila svjesna i ovih nekih drugih negativnih strana, da nećeš imati koga da pitaš, da niko nešto tome slično nije radio pre tebe, a opet i pozitivnih strana, da ćeš ti biti tu začetnik mnogo stvari? Na početku sigurno nisam, zato što nisam bila svjesna da ću ja možda odstupiti od toga što sam radila na početku, da ću istupiti iz tog nekog tradicionalnog narodnog okvira, žanra, pravca i tako dalje. Da sam ja sad u situaciji gdje mi je, ne znam, najnoviji projekat koji imam, Trio Neda Nikolić, i dakle to su moj kolega Nemanja Nikolić na klaviru, Aleksandar Petrović na kontrabasu i ja. I to je čisto jedan pozitivni muzički haos svega i svačega. Dakle, mi radimo etno jazz, radimo klasiku, radimo, kako ljudi kažu, Balkan fusion, mikseve, kombinacije stilova, žanrova i tako dalje. I to zaista dobro zvuči. Mislim, evo, pokušam da budem objektivna. Ja uvijek imam neku kritiku i uvijek imam nešto da kažem, ali suštinski za našu scenu i za ovo što mi sad gradimo i radimo u Srbiji, a uskoro gradimo i ka inostranstvu, je zaista nešto novo. I ja lično u ovom trenutku nemam ni nekoga da se ugledam i nemam nikoga da pitam. I tu je sada, evo, poenta gdje mi možemo sve da uradimo i ranžiramo i predstavimo, ali onda bi trebao biti sad pažljiv šta raditi, kako raditi. Naravno da meni sad moji dragi ljudi, kolege, veliki muzičari sugerišu šta, kako. Naravno, opet je tu moja odluka krajnja i tako dalje, ali mislim da bi vjerojatno opet isto sve uradila. Da bih opet istupila i da bi opet uradila nešto novo. I ovo, eto, kao što sam rekla, ovo što mi sad radimo je zaista nešto drugačije i, kao što sam rekla, glavom kroz zid dok se nešto ne ispuni i da se napravi jedan korak naprijed, što mislim da mi to možemo. Mm-hmm. A da li je bilo u početku tvoje karijere ljudi koji su ti govorili da izabereš neki drugi instrument? Jeste. A pogotovo kasnije kad sam počela da sviram neke druge instrumente, pa onda kao ljudi vide da ja mogu sviram još neki duvački instrument, pa kao, eto, šta će ti sad frula, pogotovo kad sam saksofon počela da sviram. Svi su odmah kao, jo, devojka, kako svira saksofon, kako je to atraktivno, kako je to super, kako, ajde, ti svira, osvira, ono. Mene je to u toliko situacija onako baš iritiralo u smislu da ne, ja sam frulašica koja svira nekoliko drugih instrumenta, ja neću prelaziti ni na što drugo. Pa makar saksofon kao najkomercijalniji, najbolji instrument na svijetu, apsolutno ne, ja sam na fruli, to je to. I zaista ću se držati toga koliko god mogu. Malo pre smo čuli doduše na snimku, ali bih voljela sada, s obzirom da je frula pored tebe, da nam nešto odsviraš, da mi čujemo ovako uživo kako to zvuči. Thank you.
velika čast. Moram da ti priznam da to deluje tako zvuk koji miluje, a opet s druge strane deluje da ti to radiš sa lakoćom. E sad ćeš mi reći koliko je truda i rada iza ovoga što izgleda kao da radiš sa lakoćom. Pa jeste, meni su u principu tako ljudi od početka pričali da izgleda kao da sam se rodila sa frulom, da mi tako leži. Sad, da li to tako ili nije, ali ja sam se zaista srodila sa tim i apsolutno već navikla. Jeste meni sad lako u principu odsvirati tako neke stvari, ali vreme, mislim, vreme je trud, rad i u posljednje vreme se dosta spominje ta neka tema u smislu kad nekome treba neko da otvira nešto na fruli i onda, na primjer, se sad tu pominje odnos cene i kvaliteta. I onda kad ljudi komentarišu... A šta to je komentarišu? Pa u smislu, evo sad, u studijskom smislu. Sad neko pozove nekoga da mu nešto otvira. I sad kako ljudi ocenjuju... koliko neko naplati neki posao. Dobro. I onda oni kao odmah odreaguju nešto. I onda ja kažem, dobro, ili to hoćete da se odradi za 5 minuta ili hoćete da dođe neko drugi da on to odradi za 3 sata koji će ono platiti ne znam koliko manje. I onda sad treba objasniti ljudima da ja zapravo ne naplaćujem tih 5 minuta. Kao eto, ja sam sad došla za 5 minuta, sad to košta. Ne, ja sam naplatila tih 10 godina koji su meni doprineli da ja to vama mogu da odradim za 5 minuta. I sad to je stvarno neka tema koja se onako kruži i među muzičarima generalno, mislim, nije to vezano za muziku, to je vezano za svaki posao. Pa sam pre neki dan bila tu negdje na pešačkom prelazu i vidim, stoji baš oglas na nekom kombiju, ne znam o čemu se radi, ali isto tako je nešto pisalo, kao kad mi dođemo i vama odradimo 5 minuta posla u vašem stanu, mi ne naplatimo 5 minuta, nego sve to što stoji za tih 5 minuta. I to stvarno jeste tako. Znači, to nije vezano samo za muziku, to je vezano za generalno bilo koji posao. Dakle, ako neko stvarno može to tako nešto da odradi, to znači da je taj neko došao tog nivoa da može to odraditi za tako vrijeme i to je kod nas stvarno, mislim, jedna jako diskutabilna tema. Da li je to u finansijskom smislu ili prosto u nekom ljudskom smislu kako nekome komentariše neki rad ili bilo šta, mislim, zaista treba cijeniti trud i rad zato što samo taj neko ko stoji iza toga zna kroz šta je sve prošao, zaista. Je li to i dalje svakodnevna vežba? Voljela bih da kažem da jeste, ali vrijeme mi malo ne ide u korist. Ali kada je neki veći projekat, kada je nešto bitnije, kada je nešto stvarno treba, onda sam svesna, sednem, odvežbam, odradim, spremim i sve to bude kako treba. Ali da, trebalo bi se više posvetiti instrumentu. Čak i posle toliko godina, svakako. Konstantno treba vežbati. Pogotovo kad mi deca dođu, ja njima tačno objasnim da treba svaki dan vežbati kako treba i sad šta ja radim, to je druga stvar. Ne vide oni to. Da. Videli smo da konkretno na društvenim mrežama, na Instagramu, postoje nekoliko profila, gde jako lepe, uspešne devojke su izgradile jako veliku mrežu ljudi koji ih prate zahvaljujući njihovom instrumentu. Da to može jako atraktivno da izgleda, a opet sa druge strane da se promoviše nešto drugačije. Da li si ti razmišljala na taj način? Da društvene mreže, na primjer Instagram, bude tvoj medij za komuniciranje i možda za građenje nečega većeg? Pa danas... Mislim, danas u današnje vrijeme razmišljam o tome, da, ali moji prijatelji znaju koliko sam ja bila protiv svega toga, koliko dugo je prošlo vremena nakon što je Instagram i postao popularno i tako dalje, da ja nisam imala profil osim Facebooka, da me i to bilo toliko kao koja je poenta, samo postavljaš neke slike, gubiš vrijeme i tako dalje. Ali onda sam naravno napravila Instagram vremenom i... faktički, mislim, meni jeste sad trenutno poslovni profil i jeste to sad nekih 11.000 pratioca, došla sam kao dotle i tako nešto i nisam apsolutno tip osobe koji slika hranu i postavlja i tako neke stvari, baš sam nekako protiv toga i eto, stvarno koristim Instagram ono što poslovnije moguće, ajde da kažem, dakle i kad stavljam neke storije i kad se bavim time, to ili sa probe ili studija ili tako nešto. Definitivno se treba, mislim,
postoje ljudi koji se bave samo time, koji vode društvene mreže. Mislim, došli smo do toga da postoje te poslovne pozicije, apsolutno. I mislim što je najgore, vjerojatno sam ja došla do toga da ja treba se konsultujem sa nekim kako će da mi vodi Instagram ili kako da radim ili šta da radim ili kakav je algoritam i tako dalje. Ali ono što, zašto sam ja toliko možda protiv toga jeste činjenica da postoje ljudi, da ne kažem deca, maloletnici ili šta god, koji na primjer žive samo od toga. I koji žive od toga što slikaju nešto, što postave nešto, što negde prošetaju, snime, odrade, vlogove, blogove, tako dalje. Mislim, zvučim kao da imam 50 godina, ali ja sam stvarno nekako po tom pitanju, u smislu šta su ljudi rade u životu, koliko se cimaju, koliko uče, koliko rade, koliko se trude da bi došli do nekog novca, do neke zarade, do nekog uspeha, da bi sad neko od 16 godina, eto tako, sedeo u sobi, radio ništa, snimao nešto i na isti način zaradio pare, recimo, na primjer. Mislim, mi smo sad došli danas do tog vremena, to tako. Ja ne kažem da postoje edukativni profili, da postoje deca, ljudi koji se stvarno bave tim na neki drugačiji način, neki koristan način i tako dalje. Neminovno je da se mora imati Instagram profil danas i da moram ja sad da okačim da sam ja bila kod vas u studiju, da bi ljudi sad znali da ja nešto radim, da ja napredujem, da sam viđena, da ovako onako i sve je to lepo i svi smo mi zadovoljni kad vidimo 1000 lajkova na slici, ali ja sam i dalje sam prilično tradicionalista. Da. I mislim da ću morati da promenim taj stav uskoro. Ja mislim. Ali dobro, mislim, opet. Zato što stvarno mislim da može i mnogo više i mnogo bolje i bez obzira što se ti izdvojila i svojim harizmom i svojim uspesima i svojim talentom, mislim da možeš još više da pokažeš sebe i na taj neki moderniji način. Da. Ne, mislim, u pravu si, ima dosta ljudi koji su se, ajde kažem, proslavili na Instagramu ili pratioci im rastu konstantno samo zato što sviraju, postavljaju se i tako dalje. I to je apsolutno sve okej. Trebalo bi se više pozabaviti time. Tako da poslušat ću tvoj savjet i poradit ću na svojom Instagram profilu. Ali hajde da vidimo, mi smo odebrali neke fotografije sa tvog Instagrama profila. Hajde da vidimo ukoliko je moguće šta smo to odabrali i da naravno i gledalci vide koji te prate i ne prate. Nemamo trenutno, kako mi kažu kolege, ali eto, ukoliko slučajno bude, dok mi budemo razgovarali, javite mi pa da možemo da pokažemo ljudima. Rekla si 11.000 ljudi te trenutno prati. Pa tako nešto, mislim da je 11.000. Tu su tako nešto, fotografije, da. Hajde da vidimo šta se dešava. Ovo je među posljednjim fotografijama, je li tako? Jeste, ovo je bio taj odmor. Odmor božićni u Novoj Varoši. Dobro, evo hrane, ali to je bila objava. Da se odbranim. To je bila jedna slavska. Ali to je opet nešto tradicionalno srpsko. Da, jeste. Evo, ovo je taj trio moje drage kolege. Ovo isto bilo pre neko snimanje, neki nastup. Dobro, ovo je malo, da. Ovo je bio isto odmor, letos, na moru. I ovo je isto deo odmora, da ne bude da je samo rad, nego što se postidela, Nedo? Da, ovo mi je sad fascinantno. Ovo je iz Irske. Ovo je bilo pre par mjeseci u Irskoj, da. I evo Gaca Sofronijević, razgovarali smo nekoliko puta o vašoj saradnji. Sarađujete i dalje, ili tako? Tako je. Čeka se još dosta nekih stvari koje treba da se izbace ove godine i dosta planova imamo i opet kažem, vreme nam baš ne ide u korist, pogotovo njemu. Mislim, on je baš... Znam, zvala sam ga nekoliko puta apsolutno. I nikako ne možemo da se uklopimo. Da, sve je jasno. Ali imamo stvarno dosta planova. Ovo je sad bila fotografija sa koncerta od preprošle godine na Kolarcu i sad je 17. decembra bio još jedan koncert na Kolarcu. Baš kako je prošao Moktrija. Koncert? Divno, baš je bilo divno, velike pripreme za to i Sofra je bio naš glavni partner tog koncerta i uz njegovu produkciju i 7 kamera koje su sve to snimile, sad radujemo se tim snimcima i to će se biti naravno na njegovom kanalu i pod pokroviteljstvom njegovog studija i dosta planova imamo još za ovu godinu i za neke singlove, i za neki potencijalni album, i za saradnju s nekim drugim muzičarima. I uskoro treba da izađe jedna numera sa našim dragim kolegom iz Makedonije, Blagojčetom Trajkovskim. Tako da radujemo se, dosta projekata, dosta snimanja. Sigurno ćemo doći ovdje opet da sve to lijepo ispromovišemo. Saradnja sa Sofrom je uvek...
na energetskom, jako visokom nivou i zaista je uvek inspirativno raditi sa njim i on me jako podržava, jako me znači, on mi je jako veliki oslonac i kada sam uvek tako na nekoj raskrsnici, da li ću lijevo ili desno, definitivno je on osoba koju ja pozovem. I slušaš njegov savjet? Uglavnom, da. Njegov savjet je bio da ja ostanem u Irskoj i da se malo više pozabavim tim tamo, ali eto, mene opet nešto dovuklo ovde, ali eto, sad sam opet na relaciji tamo, vamo idem jednomesečno, tako da imam ja planove da tamo ostvarim nešto i da samo, eto, polako, bit će vremena. Ima vremena za sve. Koja ti je najveća želja u ovoj novoj godini? Si poželjala sebi nešto u ponoć, nebitno u ponoć, nego generalno za ovu godinu, šta bi bilo dobro da se ostvari da bi ti bila ponosna na sebe? Mislim i na privatan život. Da. Za to te ništa nisam pitala. Da. Privatan život tek. To ćemo u drugoj emisiji. Za to mi treba više vremena. Da izgradim samopouzdanje. Definitivno. To je nešto što sam primetila da... da može da se poradi na tome i da može da dođe na jedan viši nivo i poslovno i privatno, definitivno. Da više cenim sebe. Da više cenim. Ja nikad neću shvatiti zašto tako lepa, mlada, uspešna devojka smatra da joj nešto nedostaje. Hvala na tome. Često čujem to i to mi zaista znači kao podrška, ali evo i sad ja i dalje radim na tome da vidim odakle potiče taj problem i što se ja tako osjećam, ali definitivno ću se potruditi da ove godine onako budem svesna ko sam, šta sam, koliko vredim i da se na taj način predstavim i nadam se da će mi to uticati na lični napredak i na poslovni napredak. Ja znam da ćemo mi od tebe tek slaviti tvoje uspehe. I da ćemo se sigurno još mnogo puta družiti ovdje u magazinu. Ja ti želim mnogo sreće, da postaneš svesna sebe jer to zaslužuješ, jer si zaista jedna mlada i izvanredna devojka. I hvala ti Nedo što si danas izdvojila vreme, što si došla i družimo se ponovo. Tek smo počeli ovoj novoj godini. Hvala puno. Spomenula smo Acu Sofronijevića, pa hajde da čujemo i da vidimo kako izgledala jedna vaša saradnja.